Ej, pozdrav youtuberi, vi gledate Serbian Gameplays MT, a ja sam Toma i vi ćete danas gledati, to jest ako hoćete gledat ćete, ja ću igrati Minecraft. Otkuda našao sam neku pećinu, a da je tako nazovemo, i danas ćemo ući u nju i pogledati što u njoj ima. Gledamo ovo. I idemo, znači, krenuo sam da snijem neku glupost i onda, točnije nije glupost, krenuo sam snijem s nekim programom i na kraju je ispalo da klip ne može da se renderuje zato što je jednostavno program retardiran. I zbog facecam neću snimati zato što ne snima mi se, ne znam zašto, stvarno ne bih da snimam i ne znam zbog čega. Znači, mi smo tu već krenuli nešto. Evo, u prošloj epizodi, tačnije nije epizoda, našli smo, gdje je bre to sad, evo ga, znači našli smo, kako se zove, ovo brate, rudu gvožđa, bacit ćemo kola malo i malo iron ora, kako bi neki rekli, i sad ćemo da postavljamo, sad ću samo malo, treba će mi jedno 2 kovčeza. Evo ga. I tu ću da pobacujem sve stvari ove, pa ću uzeti ono što mi treba. Znači, sa njim ovdje isto imam da parijat ćemo, evo ga ovako, treba će mi, ovo, treba će mi i sa njim, sekunda, cobblestone, ovako bit će mišljenja dovoljno ovo. I naravno napravit ćemo jedan od, za sve ovo ćemo napraviti stije koje da imamo. Ovako 36, 6 je već ispeklo, divno. Znači napravit ćemo 2 ova krampa. Okej. I napravit ćemo mač. Samo malo. Znači, napolje noć, mogli bi da odspavamo. Spavaj. I ovako, ustali smo, ovo bi trebalo da je gotovo. Znači, napravit ćemo ovako. Super, imamo i mač. I za ovaj jedan možemo napravimo, ajde, ašov. Ašov nam neće trebati, ono neće trebati, mač nam neće trebati. Ovako, ovo, treba će malo bakljica, hrane, ne znam šta je ovo i dalje, ne mogu da nema veze. Ovo, tako. I idemo. Ne. Zašto nisam poneo, ne, da li je moguće? Ne. Beži. Majko mila, šta ih? Ok, vidjet će ovdje, valjda ovdje nema ničega. Sad kad otvorimo ono unutra puno, dobro. Znao sam. Zbog čega ovi smrdljivi zombi, znam, mi ćemo. Ok, nema veze, idemo dole. Kao što vidite, u prošloj epizodi trebala je da bude epizoda, mi smo iskopali malo ovdje ovo i naišli smo do toga, naišli smo do jedne divne stvari, kao što vidite, to je ovo. Ne znam, zaboravio sam tačan naziv za ovo, ali ok. Probat ćemo se spustimo bezbedno dole. Znači ovo je strašno koliko ih ima, ovo je crkni bre, smrade jedan bezobrazni. Ok, samo da vidim, da označim nekako ovo mjesto gdje sam sišao bakljama ovako. Joj, majko moja mila, šta ih? Ne. Ne, nemojte da me ubijete, nemojte, molim vas. Ok, on je pao. Morat ću da ih satarasim na sekundu.
Sad je mnogo lakše. Sad ih bar nema toliko. Ovo je ono zbog čega se radujem kada upadnem ovde. A zombi su ono zbog čega se najčešće ne radujem. Okej. Super, znači kako je ovo krenulo lepo s metalom. Nadimo se da će tako i da se nastavi. Pocepat ćemo, pokidat ćemo, polomit ćemo. Ovo je ono zbog čega, opa, nešto mu udarilo. Ostio sam da me nešto smrdljivo udarilo. Samo malo. Okej. Ovo je jedan od onih tunela koji vas teraju da se zapitate gde ste zapravo. Da. Tipičan primjer. Evo ga. Ja ne znam, kad nađem ovo ja sam srećen. U prošlom klipu sam vrištao kad smo ja i drug našli ovo. To jest Marko. Ovako slomit ćemo. Ček bre. Brate mili, dođi vam, dođi. Da li je ono dijamant? Da li vidim dijamant ili se tripujem? A da, utripovao sam. Mogu li se ikako vratiti? Wow. Ok, našli smo gol, našli smo sedlo, našli smo pauka koja će da nas ubije. Ali on neće tu uspjeti, ali će njega prvi biti. Ok, otrovao me. Ok, jedi. Ovo je ono čega sam se najviše bojao. Da se izgubim. Ok, izgubili smo se u... eno ga ovaj majmun. Dođi vam. Ok, opet ćemo varati. Nemam vremena da se šibam s njima. Zato što me jednostavno mrzi, inače naravno da bih ubio, logično. Sad bre početnik neki tu. Sam profesionalac. Ako skupimo sada jedan stak metala, ja sam najsrećniji čovjek na svetu. I ako uspemo naravno da izađemo, podrazumeva se. Ne, samo ne ovo. Samo ne da se izgubim. Mrzim ovo. Sad sam se totalno izgubio i uopšte više ne znam gde sam. I džabe mi sav ovaj metal i sve ovo kad sam se izgubio. Slomit ću sve ove. Mnogo će mi vrediti. Kad tad. Ok, umreću. Ok, ovo je ono čega sam se najviše bojao. Umro sam. Jednostavno sam umro. Ok, probat ću, stavit ću na... Peaceful, čisto da, samo da nađem sve te stvari, zato što sam imao i metalne stvari i... Ok. Na veze, probat ćemo, pa šta nam Bog da. Iako mislim da neću uspjeti da nađem stvari. Ajde, molim te, brže, molim te. Ok, sjećam se da sam se spustio tu. Onda sam ušao ovde. Otišao sam tuda. Došao sam ovde, otišao vamo. Otišao vamo.
Okej, nije ovdje. Ljudi, moramo da nađemo moje stvari. O ne, sad sam se potpuno izgubio. Samo ne ovo. Ovo je nešto što najviše mrzim u ovoj igrici. Što možda mi se desi. Okej, sad tek ne znam gde sam. Sada tek ne znam gde sam. Ništa, ako ne uspijemo, opet ćemo se baciti. I ništa, probat ćemo da se izvučemo. Iako mislim da to ne nemoguće, nego ne znam, čekaj. Ajde probamo ovdje, šta ovdje, ovdje ima neke. Ja ovdje ništa ne vidim. I ne mogu da verujem da se desilo ono čega sam se najviše bojao. Okej, čekaj. Sjećam se da sam video ovo. Ne, to je da sam video malo pre. Zbog čega ne znam da izađem? Logičan odgovor. Zato što si izgubio. Budalo. Budalo. Okej, šta sad? Okej, potrudit ću se da crknem. Ubij me brže malo, molim te. Hvala. Što je najgore, nema više ni experience-a. Što je... Zašto utripujem svaki put da... Okej, nekad čak i zaboravim da snimam. Onda mi dođe da se ubijem. Dobro, da li sam išao vam? Nisam. Sjećam se sam išao ovdje, dobro. Išli smo tu, bravo. Onda smo išli ovam, toga se isto sjećam. Onda se sjećam da sam išao ovdje. Posle ovoga ništa ne znam. Možda sam išao vam. Evo ga nešto što svetli. Nešto ovdje meni nije. Meni ovdje nešto nije jasno. Okej, potpuno sam izgubio sve stvari. Ubiću se i ne znam i mnogo sam razočaran i nervozan i izgubio sam najvrednije stvari koje sam mogao da imam. Ali kad je neko budala. Zato treba... Tu uvijek treba ostavljati neki trag negdje nešto. Ej, hvala Bogu, ja sam previše pametan, pa to nisam uradio. Mislim da je... Okej, ubit ćemo ovo. Zanimljivo. Ovo me podsjeća na nešto. Molim te da se pocepaš. Molim te. Hvala. Sjećam se i ovoga.
Molim te pukni. Molim te pukni. Molim te pukni. Molim te pukni. Molim te da pukneš. Ok, sačekat ćemo. Ili jednostavno ovo da polumim. Ne mogu da vera, ja sam... Hoću da se ubijem, eto tako se će. Kaj bar neku svoju bakljicu našu. Ok, ništa, ubit ću se ponovo i ono što smo imali više nemamo. Zato što sam vam pogrešio. Hoćemo ubijem, hvala. U kovčezima nemamo ništa vredno, znači imamo, dobro je pa sam ostavio jedan kramp, to je dobro. Izgubili smo baklje. U redu. Znači, stvarno divno, znači ja ne znam šta ću sada radim. I eto, to bi bilo to za današnji klip, hvala na gledanju, like, subscribe, share i vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!